Otkud to da se ponovo na velika vrata vraća tema obaveznog služenja vojnog roka? Postoji li bezbednosna pretnja Srbiji? Da li je to korak nazad ili korak napred? Tema obaveznog služenja vojnog roka sigurno je ukorenjena duboko u tradiciji našeg naroda. Po tome se nekad i ocenjivao muškarac da ako ne osluži vojsku, recimo, nije baš bio podoban za ženidbu. Definitivno se vidi razlika ko je služio vojsku, a ko nije. To je bilo prvo korak nazad, pa onda korak napred. Mislim, faktički nije ni trebalo da se ukida taj vojni rok. Iskreno, budi rečeno, meni je to apsolutno potpuno nepoznanica zbog čega se to vratilo sada, zašto i otkud su to krenuli sada da spominju. U Sjenici se dešava nešto jako ozbiljno, očigledno je da se sluti, odnosno postoje naravno procjene budućnosti koje nisu baš tako prijetne, da postoje ozbiljni rizici. Dokument, utorak, 22:40, RTV 1.